dobrodošli. Još jedna priča o svima nama, o našim traganjima, našim uspesima, ali kroz priču ljudi koji su ostvareni i koji su se na neki način pomirili sa sobom. Čućemo i u ovoj emisiji da li je zaista tako i čućemo jednu iskrenu i otvorenu priču punu lepih emocija. Kaliopije sa nama sa velikim zadovoljstvom. Dobrodošli. Dobro našla. Kako se osjećate danas? Mi nekako krećemo tu emisiju svaku tim pitanjem. Kako ste? Pa ja se uvek osjećam onako kako mi dan nalaže. Uh-huh. A ovaj dan je ispunjen time da viđam drage ljude i snimam lepe emisije. I jedna od njih i ova. I definitivno... Hvala. Evo, mogu reći samo hvala što ste me ugostili, što ste me pozvali i što je prava retkost da čovjek može malo onako u miru da se ispriča, a da pritom nema uopšte osjećaj da sedi pred kamerama. Tako. Hvala na tim lepim rečima. Kako Kaliopi, kada da, ne krene baš najbolje? Dakle, kako se borite sa svim tim uticajima? Postoje li neke tehnike i mogućnosti da neke loše misli, loše uticaje od sebe otklonimo? Kako su vaše iskustva? Čovjek nekako tokom vremena kroz život nauči sam kako sebe da zaštiti od nekih burnih oscilacija prouzrokovane vremenom ljudi. Sam posao, iako ga nerado nazivam poslom, jer izuzetno sam srećna i volim ono što radim. Hoću reći da čovjek stvarno nauči kako da sebe zaštiti, jer potrebno je da sačuvaš svoju energiju za neke bitne trenutke i naučiš kako da ne prosipaš bisere pred... Pred ljude pred koje ne treba ih prosipati, da ne kažemo drugu reč. Da, nećemo. Da, šta kažete sebi kada nije baš najbolje? Pa ništa, kažem, ja se uvek Bogu zahvalim. Uh-huh. I kad je loše i kad je dobro, ali više mu se zahvalim kad je loše. Zato što iz takvih situacija, iz takvih trenutaka čovjek više nauči. Nekako uspem, naučila sam da ne silujem stvari, pošto zašto. Uh-huh. Sad mora da mi se dogodi to i to. Ne mora. Kad ne ide, ja jednostavno pustim, ostavim, čekam neko bolje vreme, neko pravo, istinsko vreme da se to nešto dogodi. I možda je to jedna i od najvećih mudrosti da čovjek uspe da prepozna kad je trenutak njegov, a kada nije. Uh-huh. Dakle, mislite da zapravo život radi sve kako valja i treba i da mi samo moramo u nekim trenutcima, dakle negde možemo da intervenišemo, ali treba pustiti? Pa nije samo život tu. Najčešće smo mi krojači svoje sudbine. Mi znamo i tekako da sebi iskompliciramo život do iznemoglosti. Bez potrebe, jel? Da, ali najvažnija stvar je u tome što čovjek stvarno može i sebe, a i druge da zaštiti od sebe u određenim trenucima. Jer ne smatram tu da postoji samo zaštita sebe. Već mi nismo stvoreni da živimo sami. Imamo tu ipak i odgovornost prema saradnicima, porodici, prijateljima, jer niko nije dužan da trpi ono što je gabaritno, a vaše. I u tom slučaju je najbolje da čovjek pronađe neku svoju tehniku samozaštite, a pritom i zaštite okoline. Da. Znači, to je jako bitno. Ja sam odgovornija jer snosim odgovornost ne samo za moje bliske ljude, već i za svoje fanove, za svoju publiku. Jer ipak najbliža sam njima. Da, da. Kada govorimo o davanju emocija i toj otvorenosti, dakle, i lepom ponašanju prema drugima, šta kada to naše lepo ponašanje ne izazove onaj efekt koji smo želeli, odnosno da li postoje ljudi koji ne reaguju na ljubav? Naravno da postoje takvi slučaje, jer baš sad dok me pitate razmišljam o tome šta je ono kad mi se ne uzvrati za određenu stvar za koju sam se ja nesebično dala ili investirala u nečemu. Ako feedback nije onakav
kakav bi trebao biti, a ne kakav očekujemo. Onda moramo da razumemo onu drugu stranu, da zanemarimo naše očekivanja, naše očekivanja i već da se upitamo zašto to nije stiglo do druge strane. Jer moguće je da i zato postoji duboki razlog, a ljudi su jako brzopleti i skloni tome da osuđuju. Ja sam, eto i to sam naučila, da jednostavno svakome je dozvoljeno da me primi i doživi na način kakav on može i želi. A onaj ko ne želi, taj ne mora. Da, da. Onda i meni lakše. Jer prestalo je ono vreme kad sam se trudila pošto zašto dokazivati ljudima koliko ja to volim, koliko ja mogu da dam. Koliko... Ne, to nema potrebe. Jednostavno, dovoljno je sve onako kako je, a ako uspem nekoga ubediti u nešto suprotno, onda je i to plus. Da. Zašto se čini da nam je možda veoma težak put prihvatanja samih sebe, odnosno sa svim, dakle, manama, vrlinama, nekako kada objasnimo, to se čini vrlo jednostavno, ali taj put traje? Pa traje zato što ljudi prvo se okrenu ka drugima. Znači, puno je lakše kritikovati druge nego sebe. I onda tu ta investicija te kritičnosti koja je okrenuta prema drugim ljudima, to je jedan proces koji traje. To mislim da ne postoji čovjek koji nije sklon tome. Možemo mi da sebe deklarirati kao savršenima, ali niko nije savršen. I svakome se dogodi, pa makar i ne izreko to, da pomisli. Da pomisli. Ja... kad se ovako vratim, kad vratim film unazad, desi mi se da uhvatim samu sebe kad mi prođe misao koja jednostavno kažem, kako sam mogla ovo da pomislim uopšte? Mogla sam zato što sam čovek i zato što sam sklona tome da pogrešim. Jedino što mogu u tom trenutku je da tražim oprost od neba i da kažem da ću sljedeći puta malo više paziti kad bilo šta pomislim. Da. E, to je bumerang. Tako je, tako je. Kada se vratimo unazad, kada se vratite unazad, i dakle, detinjstvo, treće ste dete u porodici, ako se ne varam. Da. Smatrate li, neki ljudi kažu da drugo i treće dete je uvijek nekako borbenije od prvog i da ta deca koja su kasnije došla nekako imaju neku jaču energiju jer se bore za svoje mesto. Jesu vaše iskustva takve bile? Ste se borili za svoje mesto? Ne, ostali su morali se bore pored mene. Znači, to je užasno. Kao treća rođena, kao najmlađa, naravno imala sam... takav status u porodici, da sam bila najimaženija. Meni su bile dozvoljavane stvari koje moji brati i sestre nisu mogli ni da zamisle. Ali verovatno je u pitanju i karakter, pitanju je temperament. Ali kako život ide, prolaze godine, stvari se menjaju. Mi menjamo uloge. Ja danas imam osjećaj, iako sam najmlađa, da ipak mogu poneti na leđima više nego što ostali mogu. I često puta sebi uzimam taj tovar na leđima zato što mislim da je to moja karma, da je to moja predodređena uloga samim rađanjem i nije mi teško uopšte. Da. Da. O čemu ste sanjali kad ste bili mali? Jesu se ti snovi ostvarili? Sanjala sam o onome što danas živim. Definitivno svaki moj tadašnji san otvorenih očiju pretvorio se u stvarnost, pretvorio se u realan život koji danas jednostavno živim punim plućima, ponekad i kašljem kao i sada. Jer naravno svakoga udari na nešto. Eto, kod mene psihosomatski to deluje da jednom u godini probudi se ta goropad nazvana kašlica. A verujete u taj spoj, dakle, psihosomatskih momenata? Kako ne? Mislim da je to osnova i
glavno jadro odakle nastaju sve bolesti i sve ono što čovjeku može da bude najveći neprijatelj, neprijatelj zdravlja, a ako zdravlja ne valja, naravno, onda smo usporeni, onda smo sprečeni da obavimo sve svoje stvari, zadatke i životne planove na način kako smo to hteli. Da. Teško je to, ali verujem u psihosomatsko je broj jedan ono što me povezuje sa svemu onome što me zaboli. Da. Da, posle se setite nekog momenta koji je zapravo možda to prouzrokovao. Muzika je nekako, da su to predrasude ili ne, spojena sa različitim porocima. Vi ste iskreni bili pa ste rekli da jedini porok koji ste imali jeste hrana. Dakle. I to nije neredak slučaj među ženama i momenti traženja u hrani nečega što možda nemamo u životu svome. Kako ste se borili sa tim momentima? Pa opet ću reći, čovjek mora da pobedi sebe da bi pobedio neke svoje slabosti. Kad sam rekla da je to jedini porok moj, smatram porok, ne može hrana biti porok, jer sam u biti veliki hedonista, uživam, gurman sam, volim da skuvam, volim da pojedem, volim da ugostim, volim da jednostavno uživam u svemu tome, to je za mene ritual. Porok nastaje u trenutku kad se ritual pretvori u, Bože mili moj, u jednu pagansku ceremoniju koja više zauzima brutalne razmere neograničenih količina, pa recimo silovanje. To je jednostavno silovanje. Smatrajući da samim tim možeš da rešiš određene neki problem. Ali nije tako. Jednostavno, to je opet, reći ću, psiha je jako bitna stvar. Emocije je isto jako bitna stvar, jer kada duša gladuje, traži hranu. Mozak misli da je može nahraniti svim i svačime, ali to nije tako. I onda fino, lepo, čovjek mora da sedne, pogleda sebe u ogledalo i kaže da to jednostavno nije pravi način. Da to je brutalno raditi prema sebi. Kad sam shvatila da na taj način apsolutno ništa zdravo ne činim za sebe, onda sam naravno prvo pokušala od trenutka ajde da se sama sebi svidim. Kad pogledam u ogledalo i ne samo u odnosu na fizičku percepciju, već ono što iznutra. Kad se to reguliše, onda ta harmonija nastane i sve se rešava. Kako ste se u mlađim danima borili protiv ljudi koji su vas povređivali? Jeste li se borili? Kad sam bila mlada, ja nisam uopšte bila svjesna da me ljudi povređuju ili da žele da me povrede. Jer nisam mogla uopšte da konstatujem kroz svet u kome sam živjela, u kome sam odrasla, gdje je vladala ljudskost, harmonija, jedno vaspitanje i način kako se treba obhoditi ne samo prema poznatima, već i nepoznatim ljudima i koliko treba poštovati druge, koliko treba uvaživati tuđe živote zapravo i ne uspoređivati ih uopšte sa nečim što je samo moja percepcija. Mogu reći da nisam dugo vremena uopšte primjećivala kad neko želi da me povredi. I možda to je bila moja najveća zaštita. Da, tako. Usto da ne kažem da sam imala tu sreću da sam veoma mlada upoznala Romea, koji me je odmah stavio, koji imala sam 16,5 godina. 16,5 godina i Rome je bukvalno sve učinio da me stavi ispod staklenog zvona. Do mene se nije dolazilo uopšte.
I dalje sam mogla da živim pod mojim naočalama koje su stvarno sačuvale onaj moj svet. I upravo zbog toga, naravno, život me nije štedeo. Ja sam doživljavala razne uspone i padove, još veoma mlada, ali u svakom slučaju bila sam zaštićena od tog spoljašnog sveta koji je možda vrebao na mene i čekao da mi kad tad slomi krila, ali evo do dan danas, hvala Bogu, nisu uspeli. Da, da. Jeste li u takvim situacijama teškim kakve svaki čovek doživljava tražili neku krivicu u sebi? Neretko mi krećemo od sebe, pa šta sam sad učinio, zbog čega, ako nisam imao loše misli, zbog čega taj neko meni nešto čini ili ljudi oko nas? Koliko ste okrivljavali sebe, hoću da kažem? Mislim da bi bilo, svet bi bio savršen kad bi svi krenuli iz ove kad bi sebe pitali, tačke, kad bi sebe prvo pitali šta sam ja skrivio. Obično ljudi pitaju šta mi je ovaj, zašto mi je ovaj to napravio. Kad krenemo od sebe, onda je to puno bolje, ali i puno teže. Puno je teže, a u svakom slučaju ja sam sebe, naravno, kad bi se nešto dogodilo, čovek uvek krene od te tačke da sebe odbrani. I to je nekako prirodno. Ali zato postoje uvek ljudi u našem životu koji nas podsete, koji nas vrate na tačku realnost, koja se zove realnost, koja se zove objektivnost. Kad iz njihovih primera naučimo šta je u stvari ono što pogrešno postupamo i ponašamo se prema spoljašnjem svetu. Mislim da kad čovek izađe iz svog gnezda, ima više šansi biti povređivan nego li zaštićen. Ali uvek je dobro vratiti se u svoje gnezdo i sve lepo promisliti i naterati sebe da stvarno nađeš istinu u istini. To je težak proces. Ne moramo da imenujemo ljude, ali koliko možete da kažete da ste u životu imali prijatelja? Koliko ih je? Mogu da vam kažem da po tom pitanju ja sam jedna izuzetno srećna žena. Ja sam imala jako dobrih ljudi oko sebe. Verovatno me je Bog hteo samim tim zaštititi. Upravo zbog toga i postoji ova moja nova pesma, Dona. Dona koja je posvećena mojim donama koji su očuvale i zaštitile to, ajmo reći, na neki način, tu svetost čistih osjećanja u meni, da nikad ne potkleknem pred zlom i ne dozvolim da mi umrlja ni jedno. Ma koliko god bilo teška, bilo je teških situacija, ali mislim da ja sam neko ko se može pohvaliti okruženjem dobrih ljudi, dobrih prijatelja, ljudi koji su uvek umeli da izgovore istinu na glas, pa po ceni da mi izgube. Ako ona nije prijatna. Da, riskirali su često puta i meni je bilo jako teško, jer nekad stvarno je teško čuti istinu. Pogotovo u trenutku kad mi želimo sebe da slažemo nekom svojom istinom. Ali to su prijatelji. To su prijatelji. Kada govorimo o majčinstvu, nekako žene kažu da samopouzdanje poraste onog trenutka kada se ostvarite u ulozi majke. Kakva su vaše iskustva? Kako ste se osjećali kada ste postali majka? Kad sam postala majka, osjećala sam se nestvarno. Kao da lebdim u nekoj drugoj dimenziji, u drugom svetu.
I dan danas ja ne mogu da opišem taj iskonski čin, taj iskonski osjećaj. To je jedini osjećaj o kome ja stvarno... Čak je banalno da pronalazim reči i da formuliram uopšte u rečem taj osjećaj. Ali znam da u tom trenutku mislim da je odgovornost porasla i taj osjećaj hoću li biti dovoljno dobra da zaštitim ovo dete. Ne postoji veća stvar danas, sva deca su naša deca. Ja svoje ne dvojim od ostalih. Kroz život mi se pokazalo da ću više biti uz tuđa deca nego u svoje, zato što je moja profesija takva. Ali mislim da opet ću reći, jako je bitno koga imate kao partnera i s kim odgajate to dete. U ovom slučaju, eto. Imam sreću što moje dete ima divnog oca i kako ga ima i što tu je još jedna osoba, današnja životna pratilja mog bivšeg supruga koja je isto odigrala jednu veliku ulogu u život mog deteta i za koju sam je beskrajno zahvalna. To su te stvari koje se jednostavno ne mogu naručiti kod Boga kad krenete u život. To je nešto što vas ili dočeka kao tako, da li se to treba nečim zaslužiti ili opravdati kasnije. I ja se nadam da, eto, da smo mi uspeli uspešno da to obavimo, a ja da budem jedna spokojna i mirna majka koja danas i dalje gura svoje snove. I ne brinem da li je moje dete dobro, znam da je dobro. Mislite da je roditeljska ljubav možda jedina bezuslovna ljubav na ovom svetu koja postoji? Da će roditelj, bez obzira na sve, prihvatiti svoje dete i podržati uvijek? Naravno, sada ne govorimo o nekim ekstremnim situacijama. Ja bi to prebacila malo. Ja bi to rekla, bezuslovna ljubav... Ja vidim bezuslovnu ljubav više kod strane dece, dok ne krenu da osvajaju svet odraslih. Dok ne stanu na svoje noge, da. Ta bezuslovna ljubav postoji do određena doba kod dece, kod roditelja svakako, ali ja mislim da jedina bezuslovna ljubav može biti ljubav prema onome što osjećamo, a ne vidimo. A je snažno. Jer sami čin, kad krenemo da pričamo i diskutujemo o ljubavi, ruši svaku bezuslovnost. Da. To je ono kad mora neko da nam kaže volim te. Apsolutno. A treba da nam pokaže. Da. Da. I to je to. Kada ljudi često pričaju mnogo, a rade malo. Dakle, smatrate li da treba gledati zapravo šta čovjek radi, a ne šta priča? Kont ove priče o ljubavi. Apsolutno. Da, uopšte. Apsolutno. I bitno je ne gurati sebe tamo gde... da je možda neko bolji. Da je neko možda, Bože, bolje to da uradi. Sama činjenica da smo skloni tome da ponekad smatramo sebe sve pametnim i natera ljude da ponekad guraju sebe tamo gde im nije mesto. Jako je lepo i bilo bi učinkovitije za ovaj svet da svaki čovek bude dovoljno iskren prema sebi i društvu, da kaže ja sam stvoren za ovo, ja volim to da radim i ja ću to raditi najbolje što mogu. Pa makar, evo ako znam da će sutra biti čistačica ulica,
ja ću gledati da moja da ulica najbolja. Bude najčišćija. Sjajno, da. I po tome da budem upamćena. Nažalost, mi živimo u vreme danas kada svako malo više hoće da bude nešto što, za što nije stvoren da bude. Ali u biti učinkovitost je veća kad čovek sebe iskazuje i dokazuje delima, a ne rečima. Reč onda gubi vrednost u svakom smislu.